Evo nekih pitanja ovde, veoma simpatično, kaže Albrightová, Merkel, Tahiri, ispade da je bolje da se žene klone politike. Ne znam da li ćete se složiti, ali... To sad pa znate, postoji... Mirko iz Lapova. Ne, postoji ta pretpostavka i za domaće žene u politici. Ja često izgledam kao vrlo stroga žena nalik tome, pa kao nas generalno zovu zmije, aspide i tako slično, ali nismo sve iste. Mislim da je dobro što imamo moćnih žena i u Srbiji i van nje i da mislim da ovo što se desilo ne zavisi to što Angela Merkel na ovakav način tretira Srbiju ne zavisi od toga što je žena ili nije žena, nego što su takve okolnosti. Ivana Silonica kaže, jesmo li zaista zaslužili da se pridružimo uređenim društvima? To je ono što je pitanje. Jesmo li spremni uopšte da uđemo u Evropsku uniju? Ja da vam kažem krajnje pošteno. Ako gledate reforme koje smo uradili, zaslužili smo status kandidata. Kada bi me neko pitao da li smo zaslužili članstvo, punopravno članstvo u Uniji sada da nam neko ponudi, vrlo pošteno bih rekla nismo. Imamo posla nakon ove kandidature jako mnogo da uradimo. Imamo 1000 institucija koje su uspostavljene, ali još uvek ne rade u punom kapacitetu, na primjer Agencija za borbu protiv korupcije. Imamo neke nove institute kao što je Zakon o finansiranju političkih stranaka za koje ćemo videti kako funkcioniš. I dalje imamo revizorsku instituciju koja ni posle 3 godine ne radi u punom kapacitetu. Imamo, čini mi se, ono što je dovedeno skroz do kraja, imamo reformu vojske koja je dovedena potpuno do kraja. Ali hoću da kažem da je svaka reforma proces i da mi taj proces nismo dovršili. Zato se vraćamo ovde gde sam počela. Da nakon 9. reforme ne smiju da stanu, jer su oni na korist građana. Jer su one pre svega na korist građana. Mi smo nekada imali državu u kojoj si mogao da se zadužuješ koliko hoćeš. Sećamo se Tita, sećamo se Miloševića i 2000. godine naš bruto društveni proizvod bio zadužen 160%. Ne bi bilo zaduženje u odnosu na BDP. Danas smo se mi obavezali, zakonom obavezali da bude 45%. I ja pogiboh svađajući se u medijima sa onima koji viče da smo najzaduženija zemlja. Mi smo najmanje zadužena zemlja jer smo sami sebe ograničili. Dakle, kada 1000 takvih stvari uradite, čime pravite sistem šta može, šta ne može, donesete zakon o državnoj pomoći, o javnim nabavkama, o komisiji koja to kontroliše, kada to profunkcioniše, vi ste građanima olakšali da dišu. Znate kako su izgledale banke? Nekada kako izgledaju sada. Vi sad imate osigurane vašu štednju od strane države, vi sad imate sigurnost, vi imate ozbiljnu kontrolu od strane Narodne banke, a ja vam sad govorim o stvarima koje se tiču običnog čoveka, tiču se mene. Tiče mi se toga da tamo gde primam platu, da ta banka sutra neće nestati. Dakle, svuda smo zaveli red i treba nam još mnogo vremena da bude stvarno svuda vidljiv. I zato nam je Evropska unija potrebna i zato nam je potrebno da ovde nestanemo.